Yo, yo, Knife MC, Mr. Microphone Controller. Wait, what? What? Wait, what? Wait, what? Sada preko bita kreće ispiranje mozga. Ova zika je kod dop, ne treba mi jača doza. Obrati pažnju brate na pravu betnu liriku. Kidam ovo sranje, neću da propustim priliku. Ti misliš da sam fake, bolje pogledaj izbliza. To su oni tekstovi što gore bez mirisa. Kažeš da si bolji, uzmi ovakvu rimu složi. Ja sam brati Knife, odstavljam rane na koži. Mnogo dodira sa bitom kao da sam beatmaker. Ja sam mikrofon kontroler, ti si sam još jedan hater. Brate, bacam rime, izdrži najjači udar. Znam da plaši se mene, tebra kao da sam zubar. Znaš, ja ne smatram repom što ti kukaš za ribu. Meni rep je kada lajna završi si jakom rimom. Brate, bacio sam kocku kao lopticu u rulet. Ja krećem se kao vrhom i padate ispod nule. Rspa neće da stane jer vatre ne može da stane. Zato tebra vrti ovo sranje sve dok ne svane. Moji tekstovi obijaju, treba će ti spiranje. Ja sam kao kamera, svi žele me za snimanje. Dođem u studio, pokidam beat i odmah odem. Ja sam Knife, zato svaku rimu moram da zabodem. Imam rima koliko hoćeš, moj ne za mene da brineš. Ti si samo jedan faggot ko mi je idol, bok i 13. Beat, cepa me brane, svi popucaju prozori. Moje pripazi se može gajba da ti izgori. Postavim jednu rimu ko na gaznu minu i ovog trenutka prekidam jebenu tišinu. Sada pucaju monitori, probio je Richter. Čistim ovu scenu, treba će mi jedan dobar filter. Uvek pišem nove rime iako šteku imam 300. Simple malo kako će sam počeo da zablista. What?